Država je stala u odbranu u Čirilice, pišu pojedini mediji ovih dana. Pripremaju se porezke olakšice za one koji koriste Čirilično pismo. O tome, da li su ove mere uopšte dobre za nas, za srpski jezik uopšte, razgovaramo sa Bobanov Arsenijevićem, profesorom sa Departmana za srpski jezik na Filozofskom fakultetu u Nišu. Dobrodošli u studiju Južnih vesti. Ovako, za početak, pitanje je Kako vi komunicirate sa vašim studentima? Da li koristite čirilicu ili latinicu? Uglavnom, ona komunikacija koja teče na samom fakultetu, poput obaveštenja o rezultatima ispita, spiska na koje se studenti potpisuju i tako dalje, najčešće je čirilično. Nisam ni sam sad detaljno razmišljao, mislim da u 99% situacija koristim čirilicu sa druge strane. A, kada se desi da nešto studente obaveštavam u e-mailu ili preko Facebooka, onda gotovo uvek koristim latinicu, osim ako se desilo da sam pisao nešto čirilicom, kucao pa mi je ostao kompjuter podešen na čirilicu, onda ne menjam naravno nego idem čirilicu. Uh mm -hmm. šta nam to govori? Vama. <laughs> Meni to govori da očigledno postoje domeni koji e, su već, e, u kojima je već prevladala latinica, postoje domeni u kojima se ćirilica dobro drži i otprilike ti domeni donekle i odgovaraju onome o čemu e, ministar govori, ali donekle. Naravno, ima mnogih u kojima bi bilo jakih potresa ako bi bio uveden ovakav zakon. Mm -hmm. Mislim, na, pre svega u zvaničnim domenima još uvijek ovaj svi su obrazci, recimo administrativni, ćirilicom štampani, gotovo svi, opet, kada je reč o državnoj administraciji, već kad se krene u, u banke, firme. Dobro, ali ne vezano za administraciju, vezano za to kako pišete na tablu i pravite prezentacije, ne samo komunikacije e-mailom. Šta primećujete i kod studenta vaših? Studenti uglavnom koriste... Sad, čini mi se stvari opet da zavisi da li pišu pisanim slovima ili štampanim slovima. Većina studenta, kad su u pitanju štampana slova ili recimo pisanje na tabli, koristi latinicu. Kada su u pitanju štampana slova, tu je situacija recimo negde podeljena. Kada su u pitanju radovi koje mi predaju kucane na kompjuteru, opet otprilike pola-pola, ali prevladava latinica već tu. Uh -huh. e, da li je Ćirilica ugrožena po vašem mišljenju? Ne znam da li je ugroženost pravi termin. E, Ugroženo je nešto što ima neki, neku svoju svest o postojanju ili ima neko postojanje. Ćirilica e, e, sama po sebi ne može biti ugrožena, može biti ugrožena njena upotreba, može biti ugrožen ugrožena našim stavom o njoj. E sad ako je naš stav takav da se ona gubi, onda je zanimljivo pitanje čemu služi ovaj zakon? Da li on služi da bi nas same odbranio od našeg stava koji se izgleda promeni? Uh -huh. Ali zakon je i do sada nekako favorizovao Čirilicu, pa je opet došla, evo, makar po izjevama ministra, do toga da je ona ugrožena, kao što ste vi sad pomenuli. Pa, Čirilica, preti nestanak. Mislim da je to, da je to činjenica. Ne potpun nestanak, ali preti situacija gde će ona biti ipak marginalno pismo u našoj kulturi, gde će biti pismo rezervisano samo za najzvaničniju državnu komunikaciju, administrativnu komunikaciju, Uh, za državne institucije, uh, biti pismo, gde će biti pismo koje se prvo uči u, u, u osnovnoj školi, eventualno pismo uh, koje koristimo uh, kada su u pitanju pisana slova, dakle kada pišemo kurzivom, ali gde će svi drugi domeni verovatno biti zauzeti od strane latinice. To je proces koji uh, na, mi, meni se čini je neumitan. Uh -huh. uh, da li mislite da je onda dobro, da, da li su onda dobra ova zakonska rešenja? Mislim Koja da, ovako kako se o njima priča, uopšte nisu dobra. Mislim da nisu dobra iz nekoliko razloga. Uh, osnovni razlog, po meni, je taj što uh, treba da se pitamo zašto želimo da čuvamo ćeljicu. Uh, da li je ona bolja od latinice? Nije. Nije ni gora, jednako je dobra. Da li je lepša od latinice? Tud, estetski je uh, pitanje od od koji ide od čoveka do čoveka, lepa je, nije ružnija od latinice, slažem se. Ali nije ni latinica ružnija od ćirilice. Dakle, zašto mi čuvamo ćirilicu? Čuvamo je, uh, eto, kako i sam uh, predlog zakona je, naziva, uh, na, koristi termin matično pismo. Ja ne znam šta znači matično pismo, ali mislim da znam šta je trebalo time da se kaže. Trebalo da se kaže da je uh, to neka vrsta tradicionalnog pisma ove države i u njoj prevladavajućeg naroda i da zbog toga je nekakva, nekakav deo njegovog identiteta i uh, nek, ima, dakle, čim je deo identiteta ima simboličku vrednost, ima vrednost simbola koji ulazi u identitet jednog naroda. E sad, uh, Ukoliko mi nju doživljavamo zaista kao uh, uh, nešto što ima jaku simboličku vrednost, mi ćemo je sačuvati. Ukoliko je doživljavamo kao nešto što ima jaku simboličku vrednost kao epizoda iz prošlosti, onda nećemo. Kao što danas ljudi slabo nose šajkače, recimo. Šajkača je jedan od simbola uh, srpske države i srpskog naroda, ali niko zbog toga neće danas nositi šajkaču. Dakle, važno je i pitanje koristi, važno je pitanje uh, te uh, tog takmičenja među državama i narodima u kojem mi učestvujemo i u kojem se trudimo da budemo što prilagođeniji i da što bolje u njemu prođemo i za to nam je očigledno uh, latinica bolje sredstvo. Ćirilicu uh, želimo da čuvamo zbog njene simboličke vrednosti i meni se čini da, uh, ukoliko želimo, da kažemo, uh, ono što rizikuje ovakav zakon je promjena uh, se, same simboličke vrednosti Ćirilice, dakle ona će opstati ukoliko bude predstavljala simbol ukupnog identiteta srpske države i srpskog naroda. Ako joj se ta vrednost poremeti, ona onda više nema nikakve šanse da opstaje čak i u malim nekim kucima. A ovde postoji ta pretnja. Onog trenutka kada uvedemo kazne za ljude koji ne koriste Cirilicu, mi smo je potpuno iz njihovog identiteta odstranili. Sa druge strane, pritisak na koji ovaj predlog zakona u stvari odgovara je uglavnom pritisak jednog radikalnije desničarski i nacionalistički orijentisanog dela naše javnosti, koji nije većinski, zapravo u, u, u značajnoj manjini, ali koji je vrlo glasan i koji je jako zgodan za populističko manipulisanje od strane vlasti. I ovde je u pitanju tako nešto. Međutim, time što vlast, jedan vrlo ozbiljan zakon uvodi kao udovoljavanje uh, to, toj glasnoj uh, desničarskoj manjini uh, dovodimo Ćirilicu u opasnost da ona postane ne simbol srpske države i srpskog naroda, nego simbol ekstremne desnice, simbol ekstremno nacionalistički orijentisanih uh, delova tog naroda i da ona samim tim uh, dobije negativan predznak u većem delu naroda. Uh, da li mislite da će na taj način delovati i nagrade, pošto on predviđa i neke porevske olakšice, bar koliko smo čuli iz medija, uh, za one koji koriste, uh, za izdavače medije, za one koji koriste Čirilicu? Kažem, pod pretpostavkom da postoji u narodu volja da se Čirilica čuva, mislim da uh, poticajne mere ni, nemaju takav rizik, ne nose takav rizik. I ukoliko bih uh, ja radio takav zakon pod pretpostavkom uh, želje da se Čirilica čuva, uh, ja bih ga zasnivao isključivo na poticajnim merama. Svaka kazna je tu problematična. Ne samo kazna, nego, na primjer, govori se o tome da će, recimo, posticaj od strane države za prevod nekih dela biti rezervisan za dela koja se prevode na Cirilicu. Problem sa takvim stavom je što još će dodatno radikalizovati odsustvo Čirilice iz štampe, iz ževnosti, Zbog toga što će ta dela za koja se e, e, plaća dodatno prevod su uglavnom dela koja se e, komercijalno ne mogu održati, ne mogu se isplatiti. Dakle, to su dela koja se manje kupuju, koja se i manje čitaju. Doći ćemo do situacije da će cirilica biti rezervisana za ono što je relativno ekskluzivno, što, što čita mali broj ljudi, što se izdaje u malom broju, u malim tiražima, dok će izdavači čuvati tu kvotu, jer je pomenuto da bar 50% produkcije bude e, cirilično, Čuvat će kvotu od 50% za ona dela koja su komercijalnije, koje će moći da prodaju i na tržištu susednih država i ovaj, prosto gde očekuju veći prihod. I opet ćemo dobiti situaciju da su popularnije, čitanije, prisutnije knjige štampane latinicom, a one druge cijelicom. Mislim da će to biti gore od ovoga što imamo sada. Uh, što se tiče, malopre ste pomenuli da uh, mailovima u komunikaciji sa studentima koristite ipak latinicu. Evo neki moj utisak je uh, da recimo na društvenim mrežama uh, više vidim, pošto imam neke prijatelje uh, iz Grčke, da više vidim grčki alfabet nego sirilicu kod, kod mojih. Pa kako je vaše zapažanje upoređujući se sa njima? Naravno, to je, to je uh, vrlo važna stavka da koliko god se regulisa, ne znam, ekonomski domen, privredni domen, izdavaštvo i tako dalje, firme, internet ne može da bude regulisan na ovaj način. Niko ne može na internetu da prati nečije pisanje i da mu određuje kako će pisati, jer je veći deo upotrebe jezika na internetu privatne prirode i tu država nema nikakav pristup. Nadam se da nema, naravno, svakakve opasnosti postoje, sudeći po kursu u kome se kreće naša država, ali za sada još uvek postoji eto taj stepen uh, slobode uh, da, da u privatnoj komunikaciji uh, nemamo upliv države. Dakle, a To verovatno, ta, ta komunikacija na internetu i u SMS porukama zaprema najmanje 80 do 90 procenata pisane komunikacije prosječnog građanina Srbije. Dakle, s obzirom da to nećemo regulisati, ostaje činjenica da država kakav god zakon donela neće regulisati više od, od tri četvrtine uh, ukupne upotrebe pisanog jezika tako da je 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 i time upliv zakona e, osuđen na neke ograničene razmere sa druge strane e, ovo isto što ste pomenuli da Grci koriste naravno Grci nemaju drugo pismo da pa koriste samo svoj alfabet i ponekad imaju sa sa time e, poteškoća naravno i to dosta na primer e, umanjuje njihove prihode od turizma smatra se da bi grčki prihodi od turizma bili značajno veći, da je u uh, upotrebi uh, neko pismo koje je pristupačnije turistima. Greci se trude da uvek u par paralelnu upotrebi imaju latinicu u, svojem, u svakom javnom domenu zajedno sa svojim pismom, ali naravno postoji mnoštvo domena u supermarketu, većina stvari nije pisana i latinicom i smatra se da dakle, to dosta umanjuje njihove prihode. Postoji takva opasnost i kod nas i to je još jedan aspekt, dakle neke će firme biti prinuđene ili na finansijske gubitke zbog korišćenja Čirilice na koju ih obavezuje zakon, ili na, na kazne ukoliko budu uvedene a, opet zbog korišćenja Čirilice, tako da naša privreda je već prilično krhka, ne znam, kad bi im se dodala takav jedan dodatni pritisak ne bi dobro uticalo na njega. A na koji način možemo, eto, država može da nekako favorizuje Čirilicu? Ako ne zakonski kaznama i nagradama? E, nagrade, ne, te... nisam protiv nagrada. Rekao sam da nisam protiv Obisla, nagrada. Da dakle, kazni. protiv kazni apsolutno jesam. E, osim nagrada tog tipa, recimo, sasvim je, što se mene tiče, nemam ništa protiv subsidija na isticanje firme Čiriličnim e, pismom. Ukoliko su to zaista subsidije, dakle, ukoliko postoji, vrlo je, jasno, da to, vrlo je važno da to bude transparentno i jasno. Dakle, postoji fond u budžetu koji se zna da je fond za očuvanje cijelice, da se zna kako se taj fond puni, da to nije od nekih dodatnih kazna ili na, n, n, nekih dodatnih mera, već da je to iz neke normalne pripreme budžeta i da se iz tog fonda eventualno subsidijski pomaže upotreba Cirilice, dakle da tu ne bude u pitanju diskriminacija nikakvog tipa, nego jednostavno zaista pokušaj da se Cirilica održi. Druge, važne, najvažnija mera zapravo bi bila razgovor o Čirilici i povećanje prosto društvene svesti o situaciji u kojoj je Ćerjojica i e, razgovor ka tome da mi dođemo do nekog e, nacionalnog konsenzusa o tome šta mi želimo sa Ćerjojicom, da li smo zaista e, spremni da je se e, odreknemo ili da je skrajnemo u jedan vrlo mali domen ili želimo da je čuvamo i ako želimo da je čuvamo kakva je to odgovornost i kakva je to Uh, kakav je to zadatak koji svi moramo da, da preuzmemo. I da je važno da se dakle, radi i na toj simboličkoj vrednosti cijelice, ukoliko želimo dakle, da je čuvamo, važno da znamo koja je njena simbolička vrednost, da bismo je preciznije znali, treba o tome puno da se priča, uh, treba da se ona predstavlja Takvom kakva trenutno još uvek srećom jeste, a to je kao simbolička vrednost vezana za celokupnu državu, a ne samo za neke ideološke. A hoćemo li izgubiti identitet ako izgubimo ćemo? Ma ne, to, o tome nema govora. Na, mislim, mi mnogo više gubimo identitet time što, zahvaljujući korupciji, ko hoće gradi kako hoće po ovom gradu i umesto starih i lepih, kuća dobijamo razne, razne rugla i razne nesklade po ulicama, time gubimo identitet. Gubimo identitet na milion drugih načina koji su zaista deo svakodnevnog života. Pismo jeste jedan deo identiteta, ali znate, izgubili smo glagoljicu, Pa nismo izgubili identitet, niti se tako doživljavamo sad. Mnogi su narodi menjali pisma. Mnogi narodi i danas koriste dva, tri, četiri pisma. Veliki broj jezika se piše većim brojem pisama. Često ljudi kažu mi smo izuzetak, u svetu ne postoji mnošta. Pola jezika u Indiji koji se koriste danas koriste se na nekoliko pisama. Uh, turski jezik se do presa stotina godina pisao na tri različite ili četiri pisma, pa su onda ono glavno koje je bilo arapsko potpuno isključili, prešli na latinicu. Kineski jezik, kao najveći danas jezik u svetu, se piše na najmanje tri pisma, dakle, postoji klasično uh, uh, kinesko pismo, simplifikovano, pojednostavljeno kinesko pismo, pinyin i tako dalje. Dakle, to uopšte nije neka neobična, izuzetna situacija Menja, promjena pisma, nije uh, nešto što će uh, uništiti ili ugroziti identitet ni na koji način uh, narodi se razvijaju. Uh, jednog dana, ako ostanemo bez Čirilice, jednog dana ćemo se je sećati kao što se danas sećamo glagoljice. Ako ne ostanemo bez Čirilice, tim bolje sačuvat ćemo je. Ne mislim da je to bilo kakvo pitanje opstanka identiteta, definitivno. A što se tiče srpskog jezika, da li je on u opasnosti, da tako kažemo? Po vašem mišljenju? Po mom mišljenju on apsolutno nije u opasnosti pošto je on zvaničan jezik jedne e, države, govori ga veliki broj ljudi, a u stvari verujem da je to isti jezik koji se govori i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, pod različitim imenima. Dakle, danas ta jezik govori oko 20 miliona ljudi u svetu i time on spada u veće srednje jezike. E, postoje jezici sa po 5-6 hiljada stanovnika za koje se smatra da neće u bližoj budućnosti nestati. Dakle, mi smo daleko od bilo kakve ugroženosti, ovaj e sad dugoročno je nemoguće predviđati ali... ali opet ne možemo da poreknemo da se on makar u svakodnevnom govoru izmenio pod uticajem e, novih tehnologija medija Naravno jezik se neprestano menja u svakodnevnoj komunikaciji e, postoje faze u istorijskom razvoju jezika koje su faze bržeg menjanja faze sporijeg menjanja obično to brzina menjanja zavisi od intenziteta kontakta i od broja različitih jezika sa kojima je jedan jezik u kontaktu. Kada se ta intenzitet uveća i broj jezika svede na jedan jezik ili na jedan dominantan jezik, onda je menjanje često primetnije jer vidimo da dolaze elementi jednog jezika. Ali mi smo puno u takvih faza imali, recimo primanje hrišćanstva je uslovilo uzimanje ogromnog broja grčkih reči, prima, zatim kasnije o, osmanska osvajanja su uslovila veliki broj o, primljenih turskih reči. O, sve te reči danas uopšte ne doživljavamo kao strane. I možda su to naše reči, smetaju nam samo one koje se trenutno primaju, ove, a eto, poslednjih 20-30 godina i naročito u poslednje vreme, naročito se primaju, dakle, reči, se uzimaju u srpski jezik reči iz engleskog jezika, to ljudima smeta. Što so se jezika tiče, ne postoji nikakva smetnja, jezik te reči uzima, ali ih stavlja u sobstveni kontekst, smešta u sobstvenu gramatiku, daje im oblik koji im daje srpski jezik i to postoju reči srpskog jezika. Postoji možda neki uh, sociolingvistički, neki dakle društveni problem, problem u, u stavu sa kojim se te reči uzimaju, gde neki ljudi te reči uzimaju zato što imaju neki kompleks prema drugim kulturama ili žele da se predstave kao vredniji od drugih zbog toga što koriste strane reči, to su stvari na koje je razumljiva reakcija i normalno tako društvo reguliše svoje vrednosti, ali to je nešto drugo. E, mi živimo u eri globalizacije i e, nezustavljivog napreda tehnologije. To se nekako uvek e, suprotstavlja tradiciji. Da li mislite da je to dobro i da li bi u takvim okolnostima trebalo da stvorimo neku novu tradiciju i što se tiče pisma i našeg jezika? Da, e, pojam tradicije je u svakodnevnom životu e, značajno pojednostavljen. Dakle, ljudi kao tradiciju vide tako neke krupne simbole naša tradicija, to je cirilica, šajkača, kajmak, ne znam, tako neke, rakija. Postoje krupni simboli kojima se daje velika uloga u, u onome kako mi konceptualizujemo tradiciju. Ali tradicija je jedna mnogo, mnogo kompleksnija stvar. I ono što je vredno u tradiciji su Upravo uh, oni aspekti uh, mudrosti koje se akumuliraju tokom godina, oni aspekti znanja, uvida, uh, te informacije kompleksne koje su uh, stvar pragmatičnog iskustva i koje su korisne u svakodnevnom životu, to je najvažniji uh, aspekt tradicije, a to je aspekt koji se u principu zanemaruje. Uh, sa uplevom novih tehnologija često neki od tih krupnih aspekata tradicije biva nekako prosto destabilizovan, gubi donekle tu svoju značajnu ulogu, gubi praktičnu vrednost, postaje čist simbol i onda ljudi to doživljavaju bolno. E, tradicija se naravno menja, tradicija, zapravo osnovna funkcija tradicije je u tome da se što bolje uhvatimo u koštac sa okolnostima u kojima živimo. Okolnosti se menjaju, zbog toga i tradicija mora da se menja. E, mislim da tom, tim insistiranjem na krupnim simbolima e, tradicije, Uh, upravo gubimo ono što je u njoj najvrednije, uh, gubimo iz vida, ali gubimo i sadržajem uh, i stvaramo neki konflikt koji, uh, i neki strah koji u, u stvari ne postoji, stvaramo neku distancu prema tehnologijama. Uh, znate, mi se stalno bojimo ugroženosti našeg identiteta, a najveća pretnja nestanku tog identiteta upravo dolazi iz toga da ćemo uh, uh, možda izgubiti korak u tehnološkom razvoju, da ćemo samim tim izgubiti uh, korak u tom tom vrlo kompetitivnom globalističkom uh, svetu u kom živimo uh, opasnost dolazi od uh, na kraju krajeva demografskih uh, problema i drugih sa kojima se opet u koštac najbolje možemo uh, hvatati ukoliko uh, ovladamo uh, novim tehnološkim dostignućima dakle Ta, ta opozicija između tradicije i, i tehnologije je u stvari vezana za opet taj simbolički nivo, a u suštini, u suštinskom njihom odnosu ona ne postoji. A mislim da je jako važno negovati taj sklad između njih koji je realno uh, ostvariv i realno mogući. Jedino je ugrožen dakle, tim našim strahom i našim insistiranjem na krupnim simbolima tradicije čija praktična i pragmatična vrednost nije tako visoka. Gospodine Arsiniviću, hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Vi ste gledali 15 minuta, ja sam Vesna Milić.